U žitorodnim poljima Mačve padaju poslednji otkosi pšenice, dok ratari koriste sunčane dane i strpljivo privode kraju najvažniji posao na njivama. Prinos hlebnog zrna ove godine je zadovoljavajući, u proseku 7 tona, navode ratari, a za onog ko je na vreme primenio odgovarajuće agrotehničke mere, nema bojazni ni za kvalitet zrna. Ja sam zadovoljan na taj prinos i na taj prinos. Kako je mogu neko nevreme da udari, pa da nema ni to, ni ništa. Ja sam zadovoljan, ovo već kad je u ambaru, što kažu ljudi, u prikolice, to je najbolje, kad se skine. I treba biti nesrećni. Ja sam mislio sejem zvezdanu, novosadsku sam sejao godinama i nisam to seme mogao da nađem. Evo ovo sam našao nogal, ali vidim da i ona dobro, da će dobar prinos. Ali voleo bih da sam našao onu sortu, sejao sam neki zadnjih 5-6 godina, i neće da polegne, baš sam mnogo zadovoljan sa tom sortom. I mislio sam da zadržim nju, ali nije stalo semena i onda sam bio prinuđen da sejem nogalom, ali i nogalio. Baci se, viš dobro. Svi hvale za ovu godinu, kaže da je dobra. Sad ćemo... Pa dobre su, za sad su dobre. Evo imam tu i soje, imam kukuruza, imam suncokreta. Ćemo vidjeti. Kakve, sve zavisi sad. Kakar? Hektar, jedan hektar. Kukuruza imam 2,5, soj imam hektar i suncokreta 50 ari. A kažete mi, za šta koristite pšenicu? Nešto ostavljam kući, a ostalo teram u mlin. Za nijansu bolje su rodile rane sorte pšenice, ali nisu podbacili ni hibridi koji kasnije dozrevaju. Veliki prinosi, 92 metra po hektaru je bilo najviše, do 5 tona je bilo najmanje tako, ali su dobri prinosi. A od čega zavisi ta oscilacija? Pa oscilacija zavisi od kvaliteta zemlje, kakva je i ko je koliko uložio džubriva i prihrane i to sve. Da li su ove kiše proleći mesecima utikale? Pa jesu, nisu napreko sazrele, dobro su im došle te kiše koje smo mi mislili da neće biti dobro po rodu, ali super ispalo. Dobri su prinosi. Mačvanski otkupljivači ove godine ponudili su jedinstvenu cenu od 18 dinara sa PDV-om. U Mačvi je zasejano oko 6.000 hektara hlebnog zrna, a na otkupnim mestima navode da je primljeno i do 1.000 tona više nego lane, što je za oko 30% više u ukupnom kapacitetu. Cena je 18 dinara, a rod je znatno veći prinos nego prošle godine, znači neki prosek bi trebao da bude oko 7,5 tona, što je znatno više u odnosu na prošlu godinu. Što se tiče kvaliteta, kakav je... Isto tako, dosta bolje nego prošle godine i hektolitar, prinos, sve je dosta bolje nego prošle godine. Ima li razlike vezano za sorte, rane sorte ili neki kasniji hibridi? Pa, mislim da su rane sorte se pokazale bolje ove godine, znači prvo što su na vreme skinute, bolji hektolitar je bio i dosta veći prinosi. E sad već pred kraj su malo slabiji hektolitri. Stručnjaci su procenili da će ovogodišnja proizvodnja pšenice u Srbiji biti približno 2,6 miliona tona, a kao i ranijih godina, ta količina dovoljna je za domaće potrebe i izvoz. I u svetu se očekuje veliki rod hlebnog zrna, ali Evropska unija povećava obavezne rezerve pšenice zbog virusa korona, pa se može ostaviti mesto pretpostavci da će zbog toga rasti cena žita u narednom periodu.